nikad i neću se dati ni za što, neće više ništa moći da me iznervira, ni, ni da se izbaci takve, jer ovo je moja snaga, moja mama. Hvala vam do neba, hvala, puno, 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 puno. Da će ti značiti mamina energija. Već sam kao nova, verujte mi. Znači, ozdravila sam samo što sam je videla. Znači, ovo mi je lek za sve. Bilo je jako emotivno videti taj susret i te zagrljaje. To su majka i čerka. Pogotovo nas gde mi smo toliko... Toliko smo vezane jedna za drugu od rođenja za to. A ja sam sanjala, inače, pre dva dana, tri noći za redu sam sanjala kako ona ulazi ovde, okunem se. Sanjala sam kako ulazi u zadrugu. Tako da, kao da ste mi pročitali misli. Malo sam se i ja rastužio kada ste plakale. Verujem, ali nemojte, ovo je sve, ovo je više bilo su bile suza radosnice, jer bi se vidjeli i dodirnule posle, eto, tri meseca. Nikad nisu bile toliko odvojene. Luna, reći ću ti još nešto za kraj ovog razgovora. Ne smeš nikome od zadrugara reći šta se u vrtu večeras dogodilo. Neću. Zapamti, nikome, Luna. Obećavam, neću, sigurno. Ne zaboravi da svuda postoje kamere. Znam. I da čak i kada mislite da vas niko ne čuje i ne vidi, sve se vidi i čuje. Znam. Neću, obećavam, sigurno neću. Meni je ovdje mene bilo dovoljno da znam ja da sam ja videla, ne zanima me niko drugi. Hvala puno još jednom, do neba hvala. Pitam se, da li sam zaslužio možda neki zagrljaj? Je, popila bi se vore na vrh, ali ne mogu jer će... Raspašćeš te i ja ću pasti. Ogroman zagrljaj. Svi. I poljubac. Hvala vam, srce mi je ovoliko. Ajde sada, vrati se među zadrugare. Hoću. Hvala puno drce i velikom šefu i vidimo se. Ćao! Pozitivno. Ne, ovo neće se zameriti. Gde mi je bubica? Gde mi je, stajem tvoje tako. Ja sam zaboravila kao kad znam da je ja ne znam, u životu. Šta? Da, to je dobro što ne znam. Ne, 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 moram što ne znam. Ne, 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 samo, neću, buću to, samo to bije to. Ajde, bi hladna sam, možeš te jedem, bre. Čekaj, Neno, misliš da je narod zmine to? Pusti to da je jačao, pa ću posto onda ovim mašinicu. Ne pitaš tvoje,